E, ovako. Ja sam napravio playlistu svih epizoda koje su izašle, a koje nisam gledao. I to sam odabrao samo full epizode. Ali, pošto je bilo mnogo ljudi koji su iz nekog razloga osjetili potrebu na prethodnom videu da pišu spoilere za ove nove epizode, mislio sam u čast njima da je bolje da umjesto ovih epizoda koje sam ovdje spakovao lepo u playlistu, spremno za gledanje, da zapravo samo čitamo komentare od tih ljudi i po tome saznamo šta će da se desi u tim epizodama. Tako da, ajde da počnemo. Evo, prvi komentar. U 58. su vratili zvučnika. Odlično. Super. Vrh. Jel da je ovo bolje nego da gledam epizodu? Sljedeći komentar. Spašen je zvučnik. Uf, vrhunski. Dobro je što nisam gledao epizode. Ovo je 100 puta bolje. Uspjeli su vratiti zvučnika. O, odlično. Odlično, super. Samo to smo čekali. Vratili su zvučnika. Odlično. Ljudi, ljudi. Jel vi vidite koliko je ovo interesantnije nego da sam pustio epizode? 57 par 2 vratili su zvučnik. Vrhunski. Zar nije ovo jednako zabavno? Zvučnika su vratili u 67. epizodi, pojavio se TV Titan. Uf, koji preokret. Ovo stvarno nisam očekivao, ali ovo je bolje nego da sam gledao epizode. I posljednji komentar, u 16. epizodi, ne znam kako u 16. i 16. smo gledali, ali nešto u 60. epizodi, nebitno, šta god da je. Bolje je što sam pogledao ovaj komentar nego što sam zapravo gledao epizod. Ok, sad pošto smo završili s ovim, malo sam shameovao ljude koji spoiluju i da vas odmah upozorim. Budete li mi pisali spoilere za naredne epizode na ovom videu, neću reagujem više. Znači, zbog toga što sam dobio ove silne spoilere, ja sam odugovlačio se reakcijom. Ne samo ovo, nego svi ljudi koji su me smarali, ajde kačiš, izašla je nova epizoda, ajde kačiš. Ljudi, strpite se. Imao sam plan da reagujem kad se nakupi dovoljno epizoda. I onda ste me ispožurivali i sad, eto, na random broju. U svakom slučaju, hteo sam ovo da kažem pre nego što zapravo počnem da reagujem na sve epizode. I bitnu stvar da navedem. Nemam plan kad ću da nastavim. Nemojte da me požurujete, nemojte da me pitate kad ću da nastavim. Nemojte ništa da pišete vezano za Skibidi Toilet. Kada budem raspoložen, nastavit ću. Jel to okej? Dogovoreno. Sada prelazimo na epizode. Evo ovako, iskreno budem, ja se apsolutno ne sjećam ničeg što se desilo u prethodnim epizodama, ali pogledao sam kraj svog videa i tu sam otprilike saznao šta se poslednje desilo. Evo ga! Evo ga, brat! Okej, još uvek je hipnotisan ili ti zaražen, šta god da je. Počinjemo. Evo ga odmah, zvučnik. U prvoj sljedećoj epizodi, nakon posljednje koju sam gledao, se pojavio i vi niste mogli da se strpite samo da dođem do te epizode. A dobro, ajde. E, sudar Titana. Šta? Čekaj, ovaj kao baca neke zvučne talase. Ne razumijem što ne pucao. Izgleda, a ovaj blokira sve. Da, zvučne talase. Pošto je zvučnik, jel te, to ima smisla. Okej, ovo je previše, moram da se naviknem na Skibidi Toilet ponovo. Previše efekata, previše stvari se dešava. Naporno za čula. Dobro, je li ovo G-Man Skibidi? Samo s naočarima. Jeste. Okej, pretpostavljam da ovo nije G-Man, zato što je ovako lako stradao. Jeste G-Man. Gdje je zvučnik? Eto, to sam teo da kažem. Gdje je zvučnik, što se s njim dešava? O, TV Teta. Eto ga. Evo ga G-Man. I on je shvatio da ne može protiv njih i okrenuo se i otišao kući. A jesu sad vratili, jesu ga sad povratili. Mnogo ljudi je stradalo, to je mnogo kamera je stradalo. Ali zvučnik se vratio, jej! Ok, izgleda da će sada ovi kamere i TV i zvučnici biti nezaustavljivi. Mislim, šta još imaju Skibidi Toileti u rukavu. Sad će bude nešto nepredvidivo, s obzirom na to da imamo još 10 epizoda. Šta se desilo ovdje? Nema zvuka? Šta se desilo? Nema zvuka. Ne, jel dobio copyright neki? Da, evo ga. Jel to namenjeno da bude tako? Da. Mislim, nije namenjeno, ali moraju da ugasi zvuk iz nekog razloga. To vam se dešava kada koristite copyrightovan sadržaj u svojim videima. Dobijete claim i onda morate da mutujete taj deo videa. E, ljudi su se ljutili na mene što sam preko copyrightovanog sadržaja pričao, kao. Šta? Pa pusti ga, nek ide u pozadini. Šta će da se desi? Ovo će da se desi. Čovjek mora da mutuje. Ne znam da li iz tog razloga, ali ne vidim razlog zašto bi mutovao. Okej, zvučnik je sada na strani kamera. I sad je sve kako treba. Op, evo, još jedan copyright. E, da znate ljudi, morate da vodite računa. Okej, cool, i svi su dobro, znači, opkolili su ga WC šolje i gađaju ga raketama. Ali, on je imun na sve rakete. Ali oni nisu imuni na zvuk. Čak ni ovaj video nije imun na zvuk. Zato što je dobio claim za zvuk. Okej, ovaj gleda, a koga ja sada da ubijem? Nema, nikog mi nije ostavio. Odlično.
Sada, ono što smo skapirali jeste da je zvučnik, da kažemo, povratio se i ide punom snagom protiv skibidi WC šolja. Ide da im se osveti. Imamo opet neku džinovsku WC šolju, ali evo, dolaze dinamični duo. Teo sam sada da pitam, jel bitno koja je ova WC šolja, ali mislim da će sada da strada, tako da stvarno nije ni bitno. Samo da pustim to, da odgledamo. Da, samo me zanima koliko ima ovih džinovskih WC šolja koje još nisu ubili. Neće valjda sada od ovog klavira da bude copyright, nadam se da neće, zbog toga pričam sve vreme preko toga. Zbog toga pričam da ne bi došlo do copyright claima. Evo sad svi dolaze ovde, vidio, ovaj luduje brat, nije mu dobro. I dobro. A verovatno nije, zato što mutovo bi da je dobio copyright claim. I to je kraj epizode. Evo, već smo 3 epizode odgledali, ajmo na sledeću. Okej, okay, opet gledamo nešto sa zemlje, tu je G-Man. A, oni špioniraju sastanak skibidi WC šolja. Čekaj, je li ovo prvi put da vidimo da oni međusobno komuniciraju? Ne sjećam se da sam to pre video, možda grešim, ali deluje mi kao da ovo prvi put vidimo da oni međusobno komuniciraju tako što pričaju skibidi skibidi jedan drugom. Jest. To je njihov rečnik zapravo, nije to nešto besmisleno. O, se bore jedni protiv drugi. Ko je sad ovo? Ovo je veliki tata skibidi. Otero ih je sve. A i to mi je bilo čudno, kako ih niko nije primetio. Okej, okay, sada znamo da imamo još veću pretnju od G-Man toileta. Idemo da ih ubijemo. Okay. Pričali su i u prošlim epizodama nečesto. Pa dobro, ne znam. Kao što sam rekao, apsolutno ničeg se ne sjećam što sam gledao, tako da ono, sad kroz maglu se prisjećam. Ajmo dalje. Nekako sad kad gledamo ove scene sa zemlje, gde su zapravo ove male kamere, koliko su virtualno nebitne u celoj priči? Šta je ovo sad? Čekaj, ovo je neki hipsterski vidi. Ovaj ne primećuje šta se oko njega dešava. To je ženski zvučnik. Rekao sam ovaj, misleći na zvučnik, ovaj zvučnik. Zbog toga sam rekao u muškom rodu. Vidim da je žensko, po atributima. I to je to. Samo što smo upoznali hipster, skibidi toilet već je mrtav. Nemam veze, svi Fortnite plešu na njegovom grobu. Ovo je filler epizoda. Osim ako ovo nije bilo da se upoznamo sa ovim novim ženskim zvučnikom. Pretpostavljam, zato što je to u thumbnailu. Idemo dalje. Sad i popravljaju ove kamere koje su stradale u prethodnim dvobojima. Igraju se vrućih krompirića sa skibidi WC šoljama, ali malim. Ovo je pokvario igru vrućih krompirića, šta se tamo... Aha, napadaju ih. Ova scena me podsjeća, malčice me podsjeća na Siriju Sema, ovaj grad. Aaaa, našao ih je veliki tata skibidi. I on ima moć i zvuka. Jel zato svi ovi skibidi nose slušalice? Da se zaštite od zvuka? Pametno. Okej, okay. Pronašli su gnezdo nebitnih likova i poklali su ih sve. Okej, okay. Ubijamo još skibidi toileta, šta je novo, i stradamo od strane njih. Samo me zanima dokle ovako. Evo, došao je sada neki opasni baja koji neće da... Što nije htio da mu pomogne? Ili je možda rekao... Jel mu ovaj rekao kao nemoj da me povrediš i onda je ovaj rekao neću? Ili mu je rekao pomozi mi da ustanem, ovaj rekao neću? Ne znam. Sad ćemo da vidimo zapravo ko je ovaj zvučnik baja. Našao ih je ovaj što ima ekstremitete. Ali evo, stiže čika zvučnik i... Ne, šta je ovo? Šta je sad ovo? Oni su od one magične WC šolje, kako sam i ja prozvao, napravili oružje protiv WC šolja. Dobro, mene samo zanima dokle će ovako. Bukvalno gledamo, evo, počeli smo sa 57. epizodom, sad smo na 63. epizodi. Jedino što se desilo je da se vratio zvučnik i pojavio se veći skibidi toilet. I to je sve. Ništa drugo se nije desilo. To je moglo da se desi u jednoj epizodi. Eventualno dve. Tako da, ono, mislim da polako prestaje da ima poentu sve ovo što se dešava. Ali ovaj nije mrtav. Uje, brate. Te, ovo je samo montaža eksplozija, ono. To je to. Dobro, sad smo opet na zemlji. O, evo ga zvučnik, ajde da vidimo šta zradi. Šta radi zvučnik i šta je ovaj, ono beše, šta je ovaj? Kamera, je li on kamera? Da. Dobro, zvučnik i kamera sada vraćaju se u akciju, ajde da vidimo. Njih smo samo čekali. Više nije ni izazov, ono.
Bukvalno, oni samo dođu, ono, prekrste ruke, odbrane se i bum, bum, gotovo. Rešen problem. Ne znam šta više može da se desi. I sad ovi to već znaju i plaše se. Beže. Šta su vidjeli? A, stavio je sebe ovdje na billboard ili šta god je ovo. Ali šta su vidjeli? Gdje su otišli? Saznaćemo u sljedećoj epizodi. Da, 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 da. Okej, okay, skibidi policajac. To davno nismo vidjeli. A što je poštede ovog? Izgleda su nešto provalili. A, dovukli su ih i sad će da ih zarobe nekako. Dovukli su ih u zamku. Ili ne. Će napokon da strada ovaj G-Man. Drži se, drži se baš. A ne, ali on je imun na puštanje vode. To smo provalili iz neke od prethodnih epizoda. Dobro, okej. Okay. Napokon je G-Man stradao. Šta, on ima manjeg Skibidija u sebi. Nije valjda kamera stradao. Nije. Dobre. Ma dobre. Dobar si. Pokazat će sada to. Thumbs up. A, ne. Ooooo. I pašće mrtav. Okej, okay, napokon se nešto desilo. To je lažni G-Man mamac za zamku. Lepo sam ja onda rekao. Su ih dovukli u zamku, ali ne znam, vidjet ćemo. Opet ratujemo, šta ima novo kod vas? Dobro, ne, neću ono da lažem, impresivno je sve ovo što je animirano, ali u jednom trenutku prestane da bude neophodno, ono, postaje suvišno. Šta? Skibidi, skibidi, skibidi. Znači njih dvojica su se slikali pored njihovih leševa i poslali svima. Okej, okay, nisu toliko neuništivi koliko sam mislio. Šta ćemo sad? Sad će puca sebi u glavu. A ne, sad postaju kamikaze. Kaj, ne znam samo kako će protiv nje, a okej, okay, okej, okay, ima. Ima i ove zvučnike i ove, da kažeš, baje. Oni mogu da rade šta hoće. Dobro, dobro. Okej, okay, ovo je malo interesantno, ova perspektiva. Nije loše. Ko je sad ovaj? A, Teta TV kontroliše veću šolju. I evo, tu su svi ovi OP, da kažeš. Da. Realno, kad pogledaš šta će im onaj veliki zvučnik i velika kamera, kada imaju sve ovo, još su teži da se pogode zato što su manja meta. Ali evo ga tata Skibidi. Ne, neki random Skibidi. Što su se svi razbežali. Ne razumem sada. Sad će se, dobro, zatvorit će se u kontejner. Aha, okej, okay. Ovi su počeli da nose i zaštitu za uši i zaštitu za oči, tako da sada ono polako postaju imuni na sve. Ali, ne razumijem, ušli su u hangar i zatvorili se u kontejner, šta su time postigli? A, verovatno ih je ovaj teleportovao, da, zašto mogu se teleportuju. Je li ovo sad neki džinovski TV? Ne znam. Saznaćemo u sljedećoj epizodi. Naravno, naravno. E, ova epizoda je najduža, traje skoro 6 minuta. Okej. Okay. Okej, posljedice svih bitaka, svuda oko nas. Ubijamo ono što je ostalo od Skibidi toileta. Podsjeća me na onu misiju iz Call of Duty 2 kada se voziš u kamionu na putu do misije. Ovi su došli tu da očiste ostatke, šta? Ko je sad ovaj? Ovi nisu mrtvi. Kako su uspjeli da pobegnu odande? Šta je, su ih oni samo ostavili tamo? Onaj G-Man i veliki tata Skibidi su ih samo ostavili tamo misleći da su ih pobedili i oni su ustali i vratili se. Malo bez veze, ali dobro. Šamar. Dobro. Evo, sad se napokon suočavaju s ovim likom. Ali ga neće ubiti, naravno. On je imun na sve, bukvalno. I on ima moć zvuka. Čak ni magična veća šolja ne može protiv njega. Dobra, evo ga pravi, G-Man. Šta?
On ima i za zvučnika, ima TV koji će da ih hipnotiše, pretpostavljam. Znači, ovaj zapravo ima sve moći koje imaju ovi kamere i TV-ovi i zvučnici, on sve ima u jednom. Plus je Skibidi. Aha, hipnotiše ga da se ubije, a ovaj mu ne da. A zvučnik je imun na to, iz nekog razloga. Da mu ceče ruku. Pametno, pametno. Sad se biju jedan protiv drugog. Mislim, pametno. Iako mi ovaj deluje kao da je jači od obojice, okrenuo je jednog protiv drugog da zapravo on ne mora uopšte da se maltretira. I sad je nas paz... O! Okej, okay. Sad teo sam kažem, sad je nas pazio, ali nešto je uništilo. Jel to džinovski TV? Ovo, kaže, kibam ja. Jeste! A on ima jači TV. I kraj! Samo što se pojavio, već je nastradao. Ili je sad i on fake? O, svi su dobro. Šta mu je ovde rekao da ne radi? A, da ne maše. Aha, okej. Okay. I, evo, došlo još krmno ovde, da strada. Okej, okay, pustit ćemo njega da odradi svoj posao. Šta je sad ovo? On je zapravo mali naučnik. A kontroliše velikog. Ali ga niko nije video osim ove kamere. Ma nije, nije. Prate ga svi. Uje, za malo. O, ne! Ode nam fancy zvučnik. Dobro, makar imaju ovog crvenog. On je baja. Šta piše? A, piše Skibidi, ali na grčkom. Dobro. Ajmo, sledeća epizoda. Ovo je taj isti hangar u koji smo malo preušli, samo s polja. Da, jeste, ovdje se kuku napolje. Evo ga G-Man sada pravi. Znači on sada da strada. Malo bi bilo glupo da tek tako strada, jer ono, njega gledamo od prvih epizoda. On je jedini lik koji se do sada sve vrijeme pojavljuje. Ovo je Blake, kad možeš tako da se razdvojiš u četiri različite osobe gdje ideš da hipnotišeš sve redom. A, ne mogu ni da ga korumpiraju sada, imun je na to. A gdje su ova dvojica? Aha, drže G-mana. Šta? On gurne ruku u portal, da kažeš, koji napravi i ko Doctor Strange, ono, može da napravi portal kod sebe, portal na drugoj strani i onda kroz to da gurne ruku i seče ga. Što to do sada nije koristio? Jel se tu napokon opraštamo od njega? Otišli su tamo, dobro. Ne! Ne idemo tamo. Što se ovdje dešava? Provalili su im u bazu. Ne razumem, gdje je sad ovo? Negdje levo. Sad kad zađe iza ćoška, ono nešto... A nije, samo običanski vidite odleti malo poveći, ali ništa strašno. Ovo je fabrika, jel to? Ili samo dobijeno do gradnje? Transmission error, recording error. Ovo su ovi iz Breaking Bada, šta prave met ili su oni kao naučnici? Čekaj, ovo što gledamo, to je zapravo snimak. To nije u real time-u. Op. Će uspjeti da po... Uspjeli su da pobegnu, jej. A nije, ali tu je ovaj. Aaa, sad kapiram, sad kapiram. Ovaj koga god da gledamo, čiju god perspektivu da gledamo, prenosi ovima napolju šta se dešava, s obzirom na to da je tu ovaj crveni. Po tome samo prepoznajem koga pratimo. Mislim na ovog crvenog. Evo ti moja zaštita. Dobro. Žao mi je, brate, ne znam ko si. Da znam ko si, ono, možda bi se i potresao malo. Ovo je odlična cutscena za igricu, sad odavde iz prvog lica može da počne igrica zapravo. Al dobro, ajde, još jedna epizoda. Ujeba, nisam očekivao jumpscare na početku epizode. Da smo sada sa ovim, da kažemo, malim timom. Da, jesmo. Kažem mali tim zato što su gabaritno manji. Al dobro, probijaju se. Interesantno. Al ako nemamo sada nešto... do čega build upujemo sav ovaj ulazak u njihovu bazu. Onda ne vidim pointu. Ali ajde, pustit ću epizodu da odradi svoje. Pa ubite ga, šta stojite i gledate? To
sve mora ovaj crveni da rešava. Mislim, dobro, jeste on najjači, ali... Šta je, ovo bio onaj iz Clockwork Orange, možda i nije, ne znam, tako mi je delovalo na trenutak. Pa nije sada vreme za igru. Michael Jackson. Pa baš i ne izgleda kao Michael Jackson, ali sad kada sam čuo hi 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 hi, to jest čekaj, ajde bolje da kažem hi hi, onda kapiram, ali ne liči. Zapravo bi bilo dobro da moonwalkuje do njih, a ne da ih juri na napred. Propuštena prilika. Što, brate? I što ovi stoje samo iza stakla i ne rade ništa? Ko je ovaj? A, on mu pokazuje što se tamo dešava. Čekaj, ne razumem. Mi smo sve vreme pratili šta ovaj prenosi. Ja ni ne znam da li je to u real time-u ili je to samo snimak koji ovaj pušta iz početka. Dobro, napolju su zvanično svi pobijeni. Hoće li napokon da im se pridruže unutra? Ajmo, momci, dok se vi tu rukujete... Što niko ne voli zvučnika? Gdje su sada otišli? Okej. Okej. E, samo ću ja kažem da sam odabrao odličnu epizodu na kojoj da nastavim gledanje. Ono, savršeno. Znači da se tek sprema nešto. Dobro, to je to. Ako želite još ovakvih videa, kliknite na neki na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Za kraj, veliko hvala Aydin Pejzić, Lovro, Mario Vrećo, Odisej, Star Guardian, Tony Baloni i Tryhard Tadej. Da biste se našli na listi, na ekranu kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak.